www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobro jutro, dobri ljudi. Hristos se rodi za sve koji slave. Danas je drugi dan Božića, ali možemo da kažemo da ovi praznici polako prolaze i mogu da vam priznam da mi je, da sam jedva čekao. Reći vam odmah zašto. Prvo da se predstavimo. Vi ste na streamovima Snage naroda u emisiji Kontraspin, odnosno Protiv zamajavanje, emisiji koja se bavi lažima, manipulacijama, prevarema, svim onim što bacaju na nas da bi od nas sakrili istinu, kako nas sve zavode. Za miks pultom vas dočekuje Vedran Grbin, a za mikrofonom moja malenkost Mirjana Zarković. I odmah da se na početku izvinim zbog ovog kašljenja, to je sve posledica praznika, jel da? A zašto inače kažem da sam jedva čekao da praznici prođu? Pravo da vam kažem, zato što sam evo danima već bio cijele ove sedmice u nekoj vrsti dileme kako da pristupim ovoj emisiji. Znate, nije negde u redu, mislio sam da nije, ne bi imala nekog pretjeranog smisla, niti bi bio odraz lepog vaspitanja da sam emisije pravio na ovaj uobičajen način, da sam za vreme vaš onako praznik, kad ljudi možda želi da se odmore, a zaslužili su, vala, ako su išto danas naši ljudi, ovdašnji ljudi zaslužili, to je neka vrsta predaha i odmora. Nažalost, do njega ćemo morati da kažem da se pomučimo do nekog značajnijeg predaha i odmora, ali barem ja nisam želao da vam stavim na muku proteklih dana i onda je emisija bila, možda neko i primetio, onako malo, malo su bile i neobične i pravo da kažem, nisam se ja možda i na najbolje snašao u tome, ja sam, čini mi se, rođen da napadam i kritikujem. Nisam nešto rođen da uveseljavam i da odmaram, što se verovatno i vidi. I evo sada kada praznici polako prolaze, mislim da mogu da se vratim na ono svoje uobičajeno namćarasto raspoloženje, da pucam iz svih topova, da, kako se još sve kaže, da ne štedim nikako, da ne uzimam ranjenike, nego da, što da kažu, dam sve od sebe da one koji nas lažu i obmanjuju svakodnevno opišem upravo onakvim nazivima i pridevima i epitetima kakve i zaslužuju. A imali smo upravo za praznike, eto, ja sam probao, kažem još jednom, verovatno se nisam najbolje snašao, sam probao nekako da ispoštujem praznike, pa da bude manje jednak, manje kivan, da bude manje besan, ali nisu svi ko ja, eto, neko se trudio i da ne ispoštuje ni malo praznike, ili ako se trudio ni malo, mu nije pošlo za rukom. A taj neko, to su u stvari dva čoveka koja su u velikoj meri, u stvari presudno, su navratila Srbiju u poslednjih 8 godina, nećete poverovati, ima već, evo, 8 godina kako je ovaj najnoviji rasplet naše sveukupne krize kako je nastupio. Znači, u ovih 25 godina možemo verovatno se složimo da postoje neka tri dela naše krize, ove krize koje deluje i traje u stvari praktično neprekidno, evo već više od četvrt veka. Znači, prva faza je bila raspad Jugoslavije i napad Amerike, odnosno NATO-a na Srbiju i srpski narod, koja je, ta faza je trajala do 5. oktobra 2000. Od 5. oktobra do februara 2008. odnosno jednostavno proglašene kosovske nezavisnosti, vajne nezavisnosti, je trajala neka vrsta mirnije faze, mirnije u smislu političkih turbulencija, mada je bilo svačega, jel da, i ubistva premijera i vanredne vlade i Čede Jovanović, potpredsednik vlade, svašta je to bilo, ali je u suštini to razdoblje je bilo obeleženo prvenstveno pljačkaškom privatizacijom, odnosno pelješanjem, lešanjem najvažnijih društvenih, privrednih, ako hoćete i kulturnih resursa, odnosno sirovina ove zemlje i ove nacije i ove države, ovog društva u krajnjem slučaju. E, a od februara 2008. do dana današnjeg pa i nadalje traje nova vrsta napada, vrlo neposrednog, izravnog napada na Srbiju u izvođenju ponovo Amerike i njenih saveznika ili saveznica,
znači od tog jednostavnog zločinačkog proglašenja kosovske vajne nezavisnosti do danas. E, ko su dva čoveka koje su obeležila ovu treću fazu, ovu treću deonicu, to su najprije Boris Tadić, kronološki najprije Boris Tadić, a odmah za njim, kronološki kažem, i Aleksandar Vučić, iako je možda ovaj drugi ga čak i prevazišao po količini štete koju pravi. E, upravo smo njih dvojicu imali, da se tako izrazim, zadovoljstvo da gledamo protekla dva dana, juče i prekiče, i neko su se hronološki lepo i poređali. Najprije Tadić u sredu bio gost, znači na badnji dan, samo kad budemo puštali inserte, molit ću vas eto da skrenuo bih vam pažnju da sve vreme imate na umu da sve ovo što slušamo se reklo, govorilo, raspravljalo za pa jedan od najvećih hrišćanskih praznika. I znači, nebitno je da li je neko hrišćanin i vernik, hrišćanin pravoslavac i vernik ili nije, naprosto mislim da je najmanje što može društveno odgovorna ličnost da uradi, to je da poštuje Božić kao praznik, em zbog većine koja ga slavi, em zbog tradicije i običaja, zbog kulturnog nasleđa kojem svi pripadamo, pa i ateisti. Međutim, to bi se, kažem, pogotovo očekivalo od nosilaca najviših društvenih i državnih funkcija, a pogotovo od vlastodržaca, nosilaca najviše izvršne i zakonodavne vlasti, u takve, negde bi trebalo da spadaju Aleksandar Vučić i Boris Tadić, nijedno ni drugom nešto nije palo na pamet da pokažu dobru volju prema srpskim običajima, čući to ostalo mi sami. Krenut ćemo sa hronološki, znači kako su i nastupali, krenut ćemo sa Borisom Tadićem. Boris Tadić je bio, kažem, u sredu na badnji dan, pa to je već maltene badnje večer, znači što je čak negdje još i gore, jer valjda, koliko već, u 5 sati se emituje Pešanik na B92. Kažem, mislim da je još i gore kada neko onako, ne čak ni preko dana, nego na badnje večer, kada bi trebalo da se ljudi okupljaju u onako krugu porodice i da ne rade ovo što je radio baš Tadić, ili što je palo na pamet ovima z B92. Kažem, gost Kažiprsta bio je Tadić, i evo da čujemo kako je razgovor između Suzane Trnić, voditeljke Kažiprsta, i njega, bivšeg predsjednika Srbije, znači da postim zbog čega ga smatram uz Aleksandra Vučića kozlikovcem, znači sazlikovcem, koautorom ovog haosa u kome živimo, zbog toga što je naprosto dva mandata bio predsednik Srbije, hteo je on i treći, nije mu ni to bilo mrsko da pokuša, a pogotovo, kažem, ovaj drugi mandat je bio po zlu upamćen. Samo još jedno podsjećanje, ono što su Depeše Wikileaksa otkrile, a sam Tadić nikada porekao, to je da, kako je došlo do drugog mandata, molio je Amerikance, a imajte ovo na vidu, ovo sve imajte u vidu, kad budete slušali i Tadića, ali pogotovo i kad budete slušali Vučića. Jer i Vučić će posle pričati o tome šta on sada moli Amerikance. U svakom slučaju, Boris Tadić je zamolio Amerikance da odlože proglašenje jednostrano kosovske nezavisnosti, jer ukoliko da je bila proglašena njihova nakaradna nezavisnost krajem 2007. kao što su oni Amerikanci bili predviđali, tada su hteli da kazne tako Srbiju zbog toga što je sprečila da Ujedinjenim nacija bude usvojena Ahtisarijev plan. I znači, bili su Amerikanci predvideli da proglase nezavisnost kosovsku krajem 2007. Tadić ih je zamolio onda da odlože to za posle predsjedničkih izbora. Znači, njemu sad završavao prvi mandat i trebalo je da ide ponovo na izbore. Protiv kandidat je znalo se, bit će mu Tomislav Nikolić, tada u Srpskoj radikalnoj stranci. I Tadić je onda, da ne bi plaše se da će da izgubi izbore ukoliko budu održani posle proglašenja kosovske nezavisnosti, odnosno da će nacionalistička retorika Tomislava Nikolića da tada odnese prevagu, i onda je zamolio Amerikance da odlože to. Ovi su mu izašli u susret, s njim napravili dogovore kako su napravili, pa su proglašenje nezavisnosti Kosove odložili za dve nedelje posle, znači tačno dve nedelje posle drugog kruga izbora, znači 3. februara je bio drugi krug predsjedničkih izbora, 17. februara 2008. Kosova proglašava nezavisnost jednostrano,
Znači, uslišili su Tadiću želju. Imajte to u vidu, pogotovo, evo sada, kažem, kada slušamo prvo pitanje Suzane Trnić, voditeljke Kaži prsta na B92 i njenog gosta Borisa Tadića, o tome zašto su i kako ljudi došli do ovolikog zasićenja politikom. Dakle, imali ste prilike sa mnom da čujete ovo istraživanje. Dakle, zasićenost politikom i stalna potreba među građanima za nečim novim. Kako se to izgubljeno poverenje vraća? Evo, iz ugla čoveka koji se decenijima bavi politikom i tu je poznato političko lice. Pre svega, zašto dolazi do zasićenosti? Kada imate svake nedelje reality program na televiziji Pink o državnom udaru, pa onda imate reality o hapšenju 80 ljudi za koje istraga trajala prethodnih godina, onda se svi igrom kao slučaja hapse u istom danu. Pa kada imate stalno govorenje neistine o ekonomskoj stvarnosti, ljudi žive potpuno drugačiji život, onda se naravno zasite politikom. Ovo mu je zanimljivo zapažanje, da se ljudi isključuju, da se zasite politikom kada počnu loše da žive. Zanimljivo zapažanje koje je jedino kako pobija stvarnost. I istorija čak obnovljenog višestranačja u Srbiji u poslednjih 25 godina. Znači to da ljudi kada loše žive ili kada ih neko laže, pa onda gube kao interesovanje, zanimanje za politiku, to nema veze sa životom. Naprotiv čak, što su ljudi svesniji obmana kojima su izloženi, to se više i angažuju politički, to je dokazano. Da se ne lažemo, najveći nemiri u zemlji Srbiji, poput, na primjer, 9. marta 1991. su se dešavali upravo zbog toga što je neko bio optužen da laže narod. Znači, 9. mart 1991. najveće demonstracije u novijoj istoriji Srbije, pa čak i 5. oktobar, ako ćemo iskreno, oni su mobilisali narod da dođe 5. oktobra i da sruši Miloševićevu vlast, tako što su ubedili narod da Miloševićeva vlast laže o izbornim rezultatima. Kasnije su tu svoju prevaru izgleda prikrili tako što su spalili one glasove, sećate se u skupštini glasačke listiće, pa mi ne možemo nikako više da utvrdimo ko je tu govorio istinu, ko nije. Ali u svakom slučaju i 9. mart 1991. i 5. oktobar 2000. mnogi drugi isto događaji ukazuju na to da narod ovde kada poveruje da ga neko obmanjuje i laže, samo još više želi da učestvuje u politici. Tako da Boris Tadić ovo što priča, malo priča na pamet, a pogotovo što prikriva ono što ga ni Suzana Trnić neće pitati, na primjer ovo što sam vam ja sad malo pre ispričao, što sam vas podsjetio na ovo što je pisalo u Depeši i Wikileaksa. Da ga pitamo da li je to možda razlog apatije. Znači, da li je to razlog nekakvog zasićenja politikom kad vi shvatate da ne možete da glasate za neko ko će presudno, jer svi u ponudi su spremni da budu američke sluge. Znači, Boris Tadić koji moli da mu se odlože predsjednički izbori, da se odloži priznavanje Kosova, da bi on dobio izbore. Briga njega za Srbiju. Njemu je važno da on dobije izbore. Ili Čedomir Jovanović, pa sada i Boris Tadić, znači da se ne lažemo, oni sad napravili savez, ali su onako u vrlo čudnovatim odnosima sa Aleksandrom Vučićem, mnogi ih nazivaju Vučićeva opozicija i s pravom sumnjaju da su oni sklopili taj savez u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem da bi glumili kao neku opoziciju. I da ne pričam dalje, ili Aleksandar Vučić, koji nam neprestano priča o tome kako on zadovoljio Angelu Merkel, MMF, Joe Bidena, koga sve ne. Jedino ne da niko da nama pruži neko zadovoljstvo. Znači, ukoliko, evo već drugi, treći izborni ciklus, kako mi izgleda nemamo, pa da setimo samo pobedu koju Tomislavu Nikoliću u drugom krugu predsjedničkih izbora 2012. 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta Tomislavu Nikoliću pobedu čestitaju iz Evropske unije. 3 sata rani. Ko beše Barozo i ko beše drugi? Još dvojica su mu čestitali. Barozo je, čini mi se, bio jedan, ne mogu setiti koji je bio drugi. Da li možda Keter nešto? Nemojte me držati za reč. I sad će onda da mi priča Tadić, kaže, zasićenje politikom, da što ljudi vide razliku između toga kako žive i kako se izveštava. Ma neće biti. Nije nego su ljudi shvatili da ovde izbori izgleda ne rešavaju ništa. Ja opet kažem, ne pozivam na to sad da se ne izlazi na izbore. Naprotiv, mislim da treba da se izađe. Mislim da uvek treba izborima da se da šansa. Teže bi ovi manipulisali izbornim rezultatima kada bi smo mi izlazili u većem broju. Ali
čini mi se da dobar deo naroda prepoznaje da ovde više izborima i ne može ništa se promeni. Da li će narod ili ne uspeti da smogne snage, uključujući tu i mene i vas, da li ćemo uspeti da smognemo snage, da uradimo ono što se radi kad ne možete ništa promeniti izborima, to je sad već drugo pitanje, to ćemo videti. U krajem slučaju, to je razlog ovog, kako Tadić naziva, zasiđenje politikom. Ali evo što, u stvari, u koju računicu su on u stvari izdeo? Počnite, sledeći njegov odgovor, zašto je njemu bitno da priča o toj zasićenosti politikom? Šta je dokaz zainteresovanosti ljudi da učestvuju u politici? To je njihova izlaznost, spremnost da izađu na izbore. U vreme mojih mandata izlaznost je bila ogromna. Možda jedan od najvećih izlaznosti koje smo imali u političkoj istoriji. Ljudi su u vreme mojih mandata izlazili na izbore. Znate, kad jedino su se smanjile izlaznost, u drugom krugu predsjedničkih izbora, kad su mislili da je sve završeno posle prvog kruga kada sam vodio. Isto ko sam, ako ste primetili da je nešto isečeno, jedan deo i sredina ovog njegovog izlaganja je bio nebitan. Znači, samo sam ostavio ono što se tiče te pohvalne izlaznosti velike u njegovo vreme, kojom se on sada hvali, jel da? To kao malo dete. Moja... ovde imao obaveštenje neka iz tehničke službe, koja ispostavila se da nisu baš bila ispravna. Znači, vraćamo se na Borisa Tadića, koji je, kažem, evo, hvali se, znate, jadno je kad čovjek, kad čovjek nema čime drugo se hvali, pa se hvati za slamku, valjda, znači, ne može Tadić ničim drugim da se podiči iz taj njegov dva mandata, pa se seti izlaznosti. Činjenicu da je izlaznost bila velika, da, ali sigurno to nije bilo zarad njega. Da se ne lažemo. Boris Tadić je, setimo se njegovog predsednikovanja, sve uradio da su ljudi još tada okanu, zasite politike, da se okanu politike. Elem, idemo na sledeće. Sad, ovo što sledi je jedna vrsta onako ekskluziviteta. To što sledi je toliko nebulozno da mislim da ćemo pričati unucima o ovome. Potrebno je osporiti ući jedan javni dijalog na normalan način. Potrebno je probiti medijsku blokadu koja je u trenutka neshvatljiva, potpuno neshvatljiva, i istovremeno na neki način obrazložiti građanima da mi uopšte nemamo više ni financijske uslove za normalno bavljenje politikom, jer je vlast suspendovala sva zakonska primanja koje su političke stranke u skladu sa demokratskim principima imali u prošlost. Sve je u redu sa vašim prijemnicima, vi ste dobro čuli, sve je u redu sa vašim ušima, Boris Tadić se žali na medijsku blokadu. Znači, dobro ste čuli. Čovek koji je, dok je on vladao Srbijom u dva mandata, kako se kaže, iz frižidera samo što nije iskakao. A pritom je proterivao sve koje nije prepoznavao na njegovoj evropskoj agendi. Če se ne lažem. Evo, sad ću da vam navedem dva primjera. Jedan je opšte poznat. Opšte poznat, odnosno već sam ga pominjao. Wikileaks je 2009. Znači, depeša zvanična američke ambasade centrali u Vašingtonu. O tome sam već pričao, da samo da podsjetim još jedno. Jennifer Brush, tada otpravnica poslova, još nije bila Mary Warlick, preuzela zvanje ambasadora, preuzela ambasadorske dužnosti, i Jennifer Brush kao otpravnica poslova šalje izveštaj u centralu i kaže ovako, da prema njihovim, Niki Rakić, znači tada čovek od najveće Tadićevog poverenja, bio je, setimo se, koordinator bezbednosti službi u Tadićevom režimu. Pokojni Miodrag Miki Rakić. Znači, on se hvali kako je on lično u dogovoru s Tadićem razbio Srpsku radikalnu stranku, odnosno privoleo ovo dvojicu da napuste, Nikolića i Vučića, a onda Jennifer Braš dodaje, prema našim saznanjima, upravo je Miki Rakić doveo mediju, usmerio medijsku pažnju na osnivački kongres Srpske napredne stranke. Znači, još tada, 2008. na jesen, Miki Rakić u ime Tadićevog režima usmerava medije ovamo ili onamo. Znači, da ih Miki Rakić nije usmerio,
glasile i novinari ne bi ni odišli na osnivački kongres SNS-a. Pošto im je ono dobro, odnosno im rekao da idu tamo, onda su ovi otišli na osnivački kongres SNS-a. To piše, gde piše Wikileaksa, niko demantovao. Primer 2, sa koji lično mogu da posvedočim. Dok sam radio 2008. u presu. U vreme prezdnevni list pokojni, mislim da izlazi i dalje u Republike Srpskoj, znači pres Republike Srpske, ali u Srbiji više ne izlazi, dok izlazi u 2008. predizborna kampanja. Znači raspisani već izbori sveopšti, sem predsjednički, znači bili su i republički i lokalni. Koštunica, znači, vratio mandat narodu, kako vam to rekao, i u presu zamenik ili pomoćnik više glavnog i odgovornog urednika Slagaćevoz, šta je bio, Sveta Marijanović, znači on i Dragan Jevučićević, ovaj danas koji iz Informera galam i urla protiv žutog režima, žute bande i šta ja znam, oni tada neposredno, vrlo direktno služe Tadića i Tadićev režim, pomažu mu dođe na vlast. Dragan Jevo Čićević kolumnama kojima piše da je Palm u pravu, ne može da se sipa patriotizam u traktore, a Sveta Marijanović, sad ću vam reći kako, tako što je otišao u Beogradsku, ušao u Beogradsku rubriku i onim novinarima tamo iz Beogradske ruke, inače ko ne zna, da se isto pojasnimo u novinarstvu, početnici uvek počinju u Beogradskoj rubrici, to je negde rasadnik, onako, tu maltene svi počinju karijeru. Kogod dođe da prvi put radi u novinama, onako mladi novinari željni dokazivanja, najprije ih bacaju, ali bez iskustva, znači najprije ih bacaju u Beogradsku, pa onda vide ko je za šta. To je negde obično tako bilo i u presu. Znači, te mlade novinare je postrojio, sve njih je bilo možda, ne znam, desetak rada u rubrici, u pratnji direktora za ljudske resurse, za kadrovska pitanja, i rekao im je ovako: vi ste mi lično odgovorni ukoliko naš kandidat, a misli se na Đilasa, koji je tada bio i, objasnujem je pre toga, znači da je Đilas taj na koga misli, Đilas koji je tada vlasnik presa, odnosno suvlasnik, a većinski valjda suvlasnik, on i Mišković, i kandidat za gradonačelnik. Istovremeno tada i direktor Narodne kancelarije Tadićeve i najbliži Tadićev saradnik, Dragan Đilas. Kasnije su se tek posuđali, tada su bili u vrlo bliskim i prijatnim, saradničkim odnosima, Tadić i Đilas. Čim Sveta Marijanović, zamenik, pomoćnik, šta li je bio, glavnog urednika, kaže novinarima, početnicima: vi ste mi krivi ukoliko naš kandidat ne pobedi na izborima za gradonačelnika. E, to je bio, normalno da je Dragan Jevučićević to znao i podržavao, sad se pravi blesa sad kao ne zna kako su žuti došli na vlast, kako je Tadić osvojio, navodno osvojio one 2008. one izbore, pa se setimo pre krajanje izborne volje, Boris Tadić koji pravi dogovor, inače u napred je pravi dogovor, evo još nešto ću vam reći, Slobodan Homen, mudar i pažljiv koliko ga Bog dao, se danima pre izbora 2008. hvalio, igrom slučaja znam, hvalio se to, nećete verovati, u punim lokalima po Strahinji Ćebana. Tad je još bilo više para nego danas, pa su lokali bili puni, ali u te lokale mogu da zađe i običan svet. Znači, nije ko sad bilo da sad u Strahinji Ćebana ne možete nađete, čini mi se puškom da tražite, ne možete nađete poštenog čoveka, ali u to doba još je bilo nekih ljudi onako običnog sveta koji je mogao da se ugura u te kafiće tamo, i ovo znam, verujte, iz prve ruke, da je Slobodan Homen hvalio se kako je sa Slobodan Homen, znači bivši zamenik ministra pravde, odnosno državni sekretar u ministarstvu pravde, jedan od pitbulova Demokratske stranke, pre toga Otpora, pa se onda s Otporom kolektivno ušlanio u Demokratsku stranku, u Tadićevom režimu, znači jedan od glavnih ljudi Tadićevog režima, hvalio se, znači 2008. u oči izbora, da je napravljen dogovor sa Ivicom Dačićem da prave postizbornu koaliciju. I onda nas Boris Tadić sad ubeđuje kao, a pati inače zbog i ljudi se zastitili politike zato što kao vide da loše žive, a televizije javljaju drugačije. A ne zbog toga što je prekrojena izborna volja naroda 2008. Ali kažem, ovo sad, znači, to je slika medija u Tadićevo dobu. On je postavio, znači, setimo se samo to da on daje otkaz na mesto, na poslu, na zvanje, na položaj predsednika Republike, a onda se kandiduje ponovo. To po ustavu nema pravo. On sme da, onaj ko je izabran,
za predsednika Srbije može da napusti položaj samo ukoliko više nije u stanju da ga obavlja. Ako nije u stanju da ga obavlja, to je po ustavu našem. Ako nije u stanju da ga obavlja, ne može onda da se kandiduje ponovo. A tako? Znači on krši ustav kada daje, kada podnosi ostavku, želeo je da pojača šanse svoje stranke tako što će lično da se kandiduje za predsednika. To je bio, to mu je bio motiv. I, e, i setimo se kako su svi o tome pričali kao skratio mandat. Znači kao, eto on se žrtvovao, skratio mandat. Setimo se, svi do jednog medija, pričamo o dnevnim novinama i o televizijama, su tada pričali o skraćenju mandata. I onda će Boris Tadić da nam sad drži pridike kako su mediji, kako je medijska kontrola nezapamćena. On je uspostavio tu medijsku kontrolu, pa je posle preuzeo neko ko je možda i gori ili beskrupuloznije od njega, to je, ili surovije, a to je Aleksandar Vučić. E sad, to je u medijskoj kontroli, ali slušajte sad ovo šta priča bivši predsednik Srbije Boris Tadić. Na koje vi stranke mislite kad govorite o tome da sa njima biste mogli da se sa svim udružujete? Strankama koje nisu šovinističke, nisu nacionalističke, koje shvataju da je Evropska unija samo sredstvo da podignemo životni standard građana, da uspostavimo pravni poredak u kome neće biti hapšeni nevini, nego će biti hapšeni oni koji su stvarno sumnjivi, u kojima će ljudi biti zaštićeni ukoliko poštuju zakon i pravni poredak. Ste čuli, znači, pažljivo, ako ste slušali, čuli ste da Boris Tadić kaže samo sa strankama koje poštuju evropske vrednosti u kojima neko neće da bude hapšen nevin. Boris Tadić to priča. Septembra 2009. 12 mladića u Beogradu je uhapšeno. Odnosno, dvojica su bili u bekstvu pa su naknadno uhapšeni. 12 mladića je optuženo, od toga 10 odmah uhapšeno, a dvoje naknadno, dvojica naknadno, da su ubili Brisa Tatona, francuskog navijača. Ko je pratio, da ne idem sad u sitna creva što se u vezi sa tim slučajem. Ne postoji jedan jedini dokaz da je iko ubio Brisa Tatona. Ne postoji nikakav dokaz da ga je neko bacio onako kako zvanična optužnica tvrdi. Režim sve vreme to zna. Režim konstruiše navodno ubistvo, da su navijači Partizana kao pretukli Francuze, a onda da su Tatona uvatili i bacili sa stepeništa, sa vrha stepeništa, u nameri da ga ubiju. Oni su ljudi, oni su mladići po toj optužnici osuđeni. Njih 12, pazite. Njih 12 je osuđeno da je uvatilo i s namerom bacilo, kako može 12 osoba da baci jednog čoveka? Preko ogleda. Evo samo da mi to neko kaže. I svih 12 da su imali namere da ga ubiju. Što nema veze sa životom. Niko od njih, Tatona je dobio nekoliko udaraca, po svim dokazima raspoloživ. Po svedočenjima, neposrednim, po materijalnim dokazima. Tatona je posle nekoliko udaraca koje je dobio, oni jesu bili napadnuti Francuzi, on je počeo da beži, skočio je ne vidjevši šta se nalazi iz ograde. Pao je, tu se debelo povredio, ali je ustao odatle. Imamo svedoka, znači, koji je prišao i pomogu mu da sačeka ambulantna kola, sam ušao ambulantna kola, sam izašao iz ambulantni kola u urgentni centar i tek posle pao u komu. I sad će Boris Tadić da nam priča, znači Boris Tadić za čijeg mandata je ubijen Ranko Panić. Do danas koliko znam, niko nije odgovarao za to. Aleksandar Vučić je vrlo evo sproveo istragu koja je pretukao njegovog brata. Iako je njegov brat izazvao tuču sa policijom na GP radi septembra 2014. Ali mu na pamet ne pada da kažnjava, čini mi se, bar koliko znam, evo ispravite me poštovani slušalci ako grešim, ali koliko znam, niko nije odgovarao za smrt Ranka Panića. Na mitingu protiv izručenja Karadžića. Zatimo se, to je Tadićeva policija. Neverovatno, zaista. I onda nam, znači nevin čovjek ubijen. Od Batina. I onda nam Tadić priča o tome, on okuplja samo one koji su kao, koji će da brane nevine, koji će štite nevine. A pa se sad šta priča o Ustavu i o on priča o poštovanju Ustava i o funkciji predsjednika Srbije. Evo, zaključni deo razgovora sa Tadićem, pa prelazimo na njegovog naslednika i ono, vrlo pažljivog učenika i sekretara njegovog, Aleksandra Vučića. Poslušajte, znači, poslednji deo razgovora između Suzane Trnić i Borisa Tadića u Kažiprstu. 2016. godina se vidi kao godina u kojoj bi mogao Ustav da se menja, a vas bih pitala samo o jednom segmentu kad je reč o promeni Ustava, a to je namera da se predsednik Republike u buduće bira u parlamentu. Da li mislite da bi to bilo dobro rešenje? Pa ja mislim da nije dobro rešenje, ali ako
politička javnost uz podršku građana odluči da tako bude i to je demokratsko rješenje. Imamo dva modela. Imamo onaj kome se bira predsjednik direktnim izborima koji podrazumeva viši nivo odgovornosti predsjednika i u parlamentu. Ja ne mislim da predsjednik Republike ima odgovornosti prema svojim rečima jer govori besmislice danas kada god nastupi u javnosti i mislim da bi od okolnosti u kojima ga parlament bira još manje podigli značaj odgovornosti predsjednika Republike u budućnosti. Zato mislim da je takođe to jedan od argumenata da je bitno da predsjednik bude izabran od strane građana kojima podnosi račun za posao koji obavlja. Važno da je on podneo pa napustio taj položaj onako protivzakonito. Ali, ne znam, primetili ste vjerojatno koliko je besan i dalje na Tomu Nikolić. Besan što ga je Tomislav Nikolić pobedio ili što je dobio, možda ga i nije pobedio, možda samo dobio veću naklonost zapadnih centara moći, bez kojih Tadić nije niko ni mogao da opstane na vlasti, da se nalažemo. E sada, prvo, znači, da primetim samo da u toku emisije niti jednom nije napao Vučić izuzev kad je rekao da vlast, on je sve vreme pričao o vlasti i rekao da je Vučić bio pošteđen u prve dve godine svog rada. To je najdalje što otišao u kritici Vučića. A evo, čuli smo šta kaže za Tomislava Nikolića. Priča besmislice. Odmah ga napada. Nije ga ni pitala ništa za Tomislava Nikolića, on njega napada. Jadan je Tomislav Nikolić, koji sve ovo trpi i dalje trpi savez sa Aleksandrom Vučićem. Kunija se u vernost Aleksandra Vučića. Eto. Znači, dva poslednja predsjednika Srbije. Tomislav Nikolić i Boris Tadić. Ovoliko se dodvoravaju Vučiću. Iako je jedan u sve boljim odnosima s njima, to je Tadić, a drugi u sve gorim odnosima s njim, to je Tomislav Nikolić. Strašno, zaista. Ali ono što kažem, imam dva potpitanja na ovo što smo čuli. Odakle Suzani Trnić da je 2016. godina promjena Ustava? Znači, šta ona to zna što mi ne znamo, pod jedan, a pod dva, što ga pita samo za izbor predsjednika? Zar nije zanimljivije pitati Borisa Tadića, recimo, odakle on u savezu sa LDP-om i Čedomirom Jovanovićem? Kada Čedomir Jovanović i LDP Kosovu smatraju nezavisnom državom. Znači, gazi je ustav taj Srbije, važeći ustav Srbije, koji se i Tadić bio obavezao da će čuvati. Eto, to bi ga sam dva puta bio predsjednik, da ga pitamo, jeste delili stavove sa Jovanovićem i dok ste bili predsjednik? To bi ga pitao. Ili ste nešto promenili stavove? Ili je možda Jovanović promenio stavove pa nam nije javio? Ali da se sad manemo, jedino što se slažem s Tadićem, što je nekoliko puta ponovio emisiji, od toga šta sam ja grešio ili nisam, mnogo je važnije šta današnja vlast radi. E, tu se slažemo. Treba naravno podsjećati sve vreme na to kako je Tadićeva vlast brljala i omogućila Vučićevu vladavinu, strahovladu u stvari, ali nema razloga da štedimo Vučića, koji je juče na Božić u jutarnjem programu Pinka bio gost Srđanu Predojeviću i Jovani Janković Joksimović, kako se vi sad preziva, ne znam. Venčan ili nevenčan ženje neke iz Željka Joksimovića, nemojte me držati za reč, u svakom slučaju znate na koga mislim, voditeljski tandem čuveni sa Pinka, jutarnjeg programa, i evo da čujemo kako Vučić ne ume da odgovori čak i na najprostija i najobičnija pitanja. Evo, kako je počeo razgovor juče u jutarnjem programu na Pinku. Kako vi proslavljate Božić? Kao i svi drugi ljudi. Pa šta to znači? Ustanete? Zaboraviti, ja uvek ustanem rano i to je... Dobro. Ja ne umem do kasno, tako da... To kad vidim da neko ostane do 12, 1, 2 i 3 ujutro, ja sam to možda poslednji put uradio. Ajde da ne pretaram, možda mi se jedan put, dva put dogodilo posle 18. 19. godine. Stvarno? Stvarno. Nisam joj baš sasvim za... Kao svi ostali... Dobro, znači niste dočekali ponoć onda? Ljudi, tako da... Mislim da sam ranije zaspao ili se probudio na minut od svega, tako da to je to. Dobro, kako ćete danas proslaviti? Svečano, pretpostavljam. Malo radno, ali ništa. Malo radno, ali sa manje obaveza nego obično. To on mučnik, on radi čak i na Božić. A da ne zaboravimo samo da je na posao išao čak i 1. januara i tu 7 ujutru. To nam je, tako je obećao u onom autorskom članku u večernjim novostima u oči praznika, u oči novogodišnjih praznika. Obećao da će 1. januara u 7 ujutru biti na svom radnom mestu. Znači, vodimo računaj o tome, pa ćemo se posjetiti
u narednim izletima i na tu njegovu briljantnu izjavu da će 1. januara u 7. ujutru nešto da on radi, da će biti u kancelari. Šta premijer može da radi, šta predsednik vlade može da radi 1. januara u 7. ujutru i dalje nemam pojma, ne mogu da shvatim, ali nema veze, ne moram ja baš da shvatim, jel da? Ono što, na primjer, mogu da shvatim, ja im, čini mi se, moram da shvatam kao karijerni novinar, kao profesionalni novinar, to je da ovo što sledi je spin nad spinovima. Evo, poslušajte njegov sledeći odgovor. Dobro, ali osim tog snega koji ste pomenuli i iz nekog verskog ugla, ajde, ili zanimljivosti da će nam biti rodna godina, da li će nam biti rodna u političko-ekonomskom smislu i svakom drugom, u mnogome zavisi i od vas lično, od učinka vaših ministara i vaše vlade. Kakav mu je plan, recite nam? Najviše zavisi, Srđane, od naroda. Najviše zavisi od građana uvek. Znači, ovo je takav spin, ovo je dvostruki spin. Pod jedan, povlađuje narodu. Kao, vi ste ti koji se pitate. Pa ste meni, eto, dali mandat, da meni ste dali poverenje i ja vam onda sad to poverenje vraćam. To je jedna strana tog spina, a druga strana tog spina, odnosno zamajavanje, odnosno laži, je prebacivanje odgovornosti na narod. Ako nešto krene po zlu ili ako se nešto ne ostvari, onda je ipak narod taj koji se pita. Pa je on kriv negde. To je ona stara priča o našem mentalitetu koji na Vučićevu žalost nije protestantski. Čućemo, nije mu bilo teško ni za Božić jedno sreće, čućemo kasnije. Evo sad da čujemo koliko se zaista narod pita. Ali mi imamo dobar plan, dobar program. Taj plan je iznet u ekspozeu u aprilu mesecu 2014. Onda smo imali one teške katastrofalne poplave, ali smo bez obzira na to krenuli u reforme koje su počele da daju rezultate. I ja sam video vašu najavu, malo pre sam je čuo. To postoji kod nas, Srba, inače konstantno nezadovoljstvo i kuknjava. Evo koliko se narod pita. Znači, toliko se pitamo da je predsednik vlade Srbije na jedan od najvećih praznika trebalo mu jedva nešto više od minut razgovora da bi počeo da nas vređa. Znači, posle samo minut razgovora nas je uvredio i nazvao kukumavkama. To mora da je rekord. Znači, što se tiče Božića, Božićni rekord svakako jeste. Idemo sad na nešto što nije više ni spin, nego čisto laganje. I svake godine su ista pitanja. Danas sam prvi put na konkurentskom RTS-u čuo, ej, pa nisu se menjale cene od prošle godine. Znači, uvek imaju napred pripremljene priloge, svi. Uvek je sve nešto skuplje, iako nije. 1% nam je inflacija na godišnjem nivou, dakle, nemoguće je da je skuplje. Prosto, ajde, ne izmišljajte, ne pravite copy-paste sa svim vestima, kao i sa onim, sneg nas iznenadio, iako nikog sneg ne iznenadio. Prosto, ne možete da pobedite prirodu uvek, ne možete stvari da očistite u trenutku kada pada sneg u roku 3 sata. Nije realno. Ali to mi imamo to, i svake godine nam je gore, odnosno lošije, što baš nije uvek slučaj. Ako vi znate neki slučaj u istoriji, molio bih vas da me podsjetite kad ste to rekli da nam je bilo bolje. Koje ste to tačno godine rekli da je Srbima i Srbiji bilo bolje? Ja ću vam reći, nikada se to u istoriji ove zemlje nije dogodilo. Pazite, on prvi, koji ne prestaje da priča kako nikad ništa nije valjalo u Srbiji, do njega. Prvi u istoriji uradio ovo, prvi u istoriji njegova vlast uradila ono. Prvi, ovo je istorijski datum, ono je istorijski datum. I on nam sad, on koji nije zadovoljan, niči, mi smo što vidite ga pitati, a čime ste vi zadovoljni prošlih vlasti? Evo, pošto mi stalno kukamo, recite vi nešto što nije kukanje o prethodnim vlastima. Ne, on sve vreme isključivo kritikuje sve što je bilo ikada. Od zadnjih 200 godina, od obnovljene srpske državnosti pa navamo, on kritikuje sve. I uči nas, pritikuje nam, drži nam lekcije najprostije. A onda kao mi, a pazite sad ovo, kao, on nema podršku glasila. Pa kao RTS-a još nema. Kao sva glasila štancuju vesti, stalno ga nešto napadaju, copy-paste. I kao u tome učestvuje kao i RTS, javni servis. Taj javni servis na čije čelo je, on postavio Dragana Vujošević. A čiji informativni program već više od 10 godina vodi Nenadlja Stefanović. Znači, Vujošević i Stefanović 2, potpuna eurofanatik. Znači, verovatno li je lično Vučić kumova u Bujoševićevom postavljanju. Evo kako znam to. Po novinarskim krugovima, kada je Aleksandar Vučić zgrabio vlast 2012. godine, nema kome nije obećavao da će mu dati mesto generalnog direktora RTS-a. Pošto sada svi već odbrojavali Dane Tijanića, svi su mislili da će on brzo da skloni Tijanića,
Aleksandra Tijanića, koji je bio najpre, koga je Koštunica na vas postavila jedan od ozbiljnijih propusta ili grešaka ili zločina, ako ćemo iskreno, Vojislava Koštunice i njegove vlasti. Pa se onda brže bolje, kad je Tadić ojačao, slizao sa Tadićem, znači pričamo o Aleksandru Tijaniću, i onda su ljudi mislili, aha, zbog toga će Vučić da ga skloni čim pre. I Vučić je, u stvari ja sad nisam pristupao tim sastancima, ali znam za nekolike ljude koji su išli po Beogradu i pričali kako će oni da budu, po Beogradu išli po novinskim krugovima i pričali, kako će oni da budu do budući direktor RTS-a. Jedan od njih je, na primjer, Jakša Šćekić. Da ne bude da sam izmišljao, ove druge ljude negde i znam pobliže, pa možda ne bi bilo u redu da pričam, da ne bih ono svoje izvore, da kažem, ofirao, ali za Jakšu Šćekića mogu bez ikakvog zazora da kažem. Eto, Jakša Šćekić je pričao da je njemu lično Vučić bio obećao. Znači, Vučić je obećavao 2012. godine, krajem 2012. i početkom 2013. na sva zvona obećavao na sve strane, to mu je reče jako dobar fazon. Uzme pa njih pet uzme pa laže kako će da im da ovo ili će im da onaj položaj. Delio je, ta dva mesta su bila nezemljivija. Ko će biti generalni direktor RTS-a i ko će da preuzme politiku? Ko će biti glavni odgovorni urednik politike? E, tako ih laže, onda drži ih u neizvestnosti, onda njih pet, šest otprilike sačeka da svi oni, očekujući da on ispuni to obećanje, da izađu u javnost sa pohvalama na račun Vučića, e onda kad se tako izlete, e onda on da kome hoće. To mi je genijalan mu je fazon to. Znači, znači, inače, da se ne lažemo, da ne zaboravimo, on je ipak bio ostavio Aleksandra Tijanića na tom položaju, sve dok Tijanić, o čemu sam već pričao, nije onako tajanstveno umro. Je li tako? E, znači, on postavio Bujoševića, on drži Nenadlja Stefanovića, jedino nije ovaj upravni odbor. To je zaista tamo od zla oca, od gore majke sede u tom upravnom odboru, ali to je stvarno Tadićev režim postavljeno, ne njegov, ne Vučićev. Uglavnom, on se žali na RTS. Kad ga je RTS kritikao? To što povremeno tamo dođe neko, moraju valjda da pozovu jednomesečnom goste nekoga koje je protiv njega, koga kritikuje, i to uvek izaberu nekog bezubog, nekog, neće dovedu sigurno, ne znam, Slobu Antonića, ili Kosta Čavoška, ili Milan Lompar, ili nekog od njih, ne. Nego uvek neko ko je onako manje jasan i izražen u tim napadima nego neko drugi. I da, ima nekih voditelja koji jasno ne podnose Vučića, ali čak su i oni više onako urlaju na Srbiju nego po Vučiću. Naprimer, Olivera Kovačević. Ali dobro mu je ovo, da se vratim samo na ono što je rekao, kaže, ne možete pobediti prirodu. A što je onda isekao onaj hrast? I to onako mučki, u sred noći, sećate se onaj hrast, zapis hrast. Pa zar hrast, a nije priroda? To kad kaže da ne možete pobediti prirodu. A inače to kad kaže da sneg nikoga nije iznenadio, to je možda tačno. Ali vetar jeste iznenadio, to je čak i Siniša Mali priznao. Znači onaj Siniša Mali koji ništa ne prizna, nije jedan dan da ima. E, taj Siniša Mali je priznao da je vetar iznenadio njih. Či valjalo bi Vučić malo da povede računa o tome ko šta priča u toj njegovoj stranci. Izgleda toliko valjde mučen radi, toliko silnog posla ima, otkako je premijer, valjde ne teže da ih provera i postrojava, to on priča svašta ko šta hoće. Goran Vesić priča jednu u subotu, drugu u nedelju kad padne sneg. Siniša Mali priznaje da ih je, nije iznenadio sneg, ali jeste vetar. Tako da, čisto da obavestimo premijera Vučića da malo nije baš tačno to što nama prebacuje kako mi njegove polene padamo neopravdano. E, a kad smo već kod vremena, znate one gluposti o subjektivnom osjećaju, onako da objave temperaturu, ne, temperatura je, na primjer, 2, a subjektivni osjećaj je 4. Kao. To je B92, čini mi se, uvela tu glupost. Elektronska glasila, znači televiziju, uglavnom, to kao subjektivni osjećaj. Prvo, nikad mi nije bilo jasno kako oni mogu da znaju kako se ja subjektivno osjećam. Šta im znači subjektivno osjećaj? Subjektivno osjećaj meni će možda bude -3, a Vedrano Grbinu će bude +2, na primjer. Sve kako će oni da pomire Vedrano i moj subjektivni osjećaj? Evo. To mi nikad nije bilo jasno. Subjektivno osjećaj je subjektivan, ličan. Znači,
ali imajte na umu, znači, tu podelu na, na objektivnu temperaturu i subjektivno osjećaj, kad slušamo sledeći Vučićev traktat. Objektivni pokazatelji govore da će 2016. biti bolja godina. Da li će subjektivno moći da se izdignemo iznad toga i da stvari posmatramo malo drugačije i da ne gledamo samo kako da kritikujemo nekog drugog, već da vidimo šta je to što sami možemo da radimo, to je druga stvar. Evo, genije je u politiku, u privredu, uveo subjektivni osjećaj. Znači, premijer mi upravo objašnjava. Znači, da postoji, za stanje u državi, da postoji subjektivni osjećaj. I pritom nas gospodin premijer ubeđuje, znači malo suprotno od ona vremenskih okolnosti. Tamo nam govore kao objektivna temperatura je tolika, ali vama će se činiti ovo. A premijer nas ubeđuje da ne verujemo o svom subjektivnom osjećaju kad su privreda i politika u pitanju. Kao da mi poznamo da li nam je dobro ili nije, jel tako? Kao da mi poznamo da li nam plate rastu ili padaju. Ako on kaže da rastu, ko smo mi da kažemo da padaju, jel tako? Ako premijer kaže da živimo dobro, ko smo mi da verujemo našem subjektivnom osjećaju da živimo loše? Znači, kao da mi pa možemo da znamo da li cene skaču ili ne skaču. Mi smo mnogo subjektivni, za razliku od njega objektivnog, mi smo mnogo subjektivni. Pa lepo nam je, sećate se ono, pred praznika smo pričali kad je bio gostovao na prvoj, kako je lepo nam je objasnio da ima mnogo gladnih u Srbiji, ali da stanje još nije dramatično. Znači, mnogo ima gladnih, u Srbiji u kojoj nikad inače ranije nije bilo gladnih, sad ima mnogo gladnih, ali inače stanje nije dramatično. To nam je objasnio. I onda sad nama spočitava kako je naš subjektivni osjećaj problematičan. Genijalno, zaista. Evo, kad smo već kod objektivnih, evo, poslušajmo šta dalje kaže premijer Aleksandar Vučić. Šta je ono što smo uradili, šta je ono što očekujemo u ovoj godini? U ovoj godini očekujem pre svega rast bruto domaćeg proizvoda veći od 2%. Pošto sam se naslušao onih koji govore, kažu, mali nam je rast. Kažu, najmanji u regionu, da. Da, pa Italija i Austrija imaju isti ili nešto manji rast nego mi. Švajcarska ima otprilike kao mi. Ne možete to da poredite sa malim teritorijama ili zemljama koje kada naprave jednu fabriku imaju veći rast. Finska ima duplo manji rast, koja je 20 puta razvijenija od Srbije nego što ima Srbija u ovoj godini. Znači, pazite, prvo imamo, gde se to premijer Vučić naslušao, kako kaže, oni koji su nezadovoljni rastom BDP-a? Evo ovako, Boris Tadić je ono malo pre, to nisam smatrao da je neophodno da sve baš pustim celu emisiju, znači kaže prosto dan ranije. Znači, Boris Tadić jeste tamo pominjao da je bruto rast mali, najmanji u Evropi ili tako nešto. Ali to je Boris Tadić, to je njegov Boris Tadić, znači. Znači, je njemu napravio stranku, pa je on sad posle napravio Borisu Tadiću. Takvi su njegove odnose s Borisom Tadićem, Vučićem. Ali kaže ovako, naslušao sam se onih koji su nezadovoljni rastom BDP-a. Gde se to naslušao? Na Pinku? U Informeru? Na tom BDS2 koji, jedinog koji ja znam, Tadića, eto su pustili, niko drug. Gde? U politici, u Novostima, na Happy-u, u Kuriru. E možda na RTS-u. Ili na Novom standardu, ili u Pečatu, ne daj Bože. Stvarno, gde to? Aleksandar Vučić ima priliku da čuje sve te kritike koje su nama uskraćene. Tačnije, proterane su na alternativne sajtove i naglasila kao što je ovaj radio Snaga naroda. A znači, u dnevnim novinama nema toga. Televizijama s nacionalnim frekvencijama nema toga. Na radio stanicama s nacionalnim frekvencijama nema toga. Gde on to možda čuje? Kaže, naslušao sam se preko praznika. A onda sad, da idemo malo na ovo što on priča, to nema nikakve veze s mozgom. Znači, on se frlja sa statistikama kako mu dune. Smeta mu, prvo kaže, kad neko poredi rast Srbije i malih država iz okruženja, recimo Crne Gore ili Makedonije. A onda on uzme sam, pa poredi naše pokazatelje sa pokazateljima iz Italije ili Švajcarske ili Finske. Znači, evo, samo neka se odluči kojemu je merilo bitno. Ako Srbija može se porediti sa Italijom i Švajcarskom, ili Finskom, onda valjda može i Makedonija i Crna Gora sa Srbijom. Pod jedan. Pod dva. Ako mu je bitno to što je naš rast bruto društvenog proizvoda
taman koliki i u Italiji ili Švajcarskoj ili Finskoj. Ako ne, čak i malko veći, kako kaže. E pa onda, zbog čega nas stalno, stalno opanjkava da smo lenji i da kukumovčemo i da ne znamo da radimo i da smo nesposobni? Samo da mi to neko objasni. Jer će inače i do... Možete da pretpostavite sami, doćemo i do tog dela. Kad nas on... Ovaj... Bože... napada. Kad nas kritikuje, kad nas vređe u stvari. I to za Božić. A onda uzme da vergla o javnom dugu u tome kako ga njegova vlast smanjuje. Znači, razbacivao se o nekakvim brojima po svom starim običaju, onako da ga Bog otac više ne može da pohvata o čemu uopšte priča. To je uzao posle ovog. E, a onda je usledilo, sad ćete čujete, Jovanino, genijalno pitanje Jovane Janković, Joksimović, kako se već preziva. I to je težak i dugoročni odgovor na neodgovornu politiku koju smo vodili 5, 6, 7, 8, 9 i 10 godina. Da, i svi oni koji su vodili tu neodgovornu politiku tih 5, 6, 7, 8, 10 godina, s druge strane vas kritikuju za vođenje trenutne politike. Za šta? Ajde, za... kažete mi pa da odgovorim najkonkretnije mi kažete. Čudio, za šta? Ajde, kažete mi. Ono kao, brz da je čujemo šta bilo ko može meni da zameri. Ko to razuman može meni i što da zameri? Pa su to i njegovi nalazi. Pa za šta? Evo, baš recite kao za šta. Bože me, za čovjek koji je nema predsjednik vlade. Evo, evo, šta je usledilo dalje? Evo, poslušajte ovo. Da objasnimo narodu. 2008-2009 imamo najveći pad u istoriji Srbije od 3,6%. Mi se od tada nismo oporavili. Jedne godine idemo plus 1,3, jedne godine idemo minus 1. A kako je moguće, znate šta hoću vas pitam, kako je moguće dakle, da jedni pričaju jedno, dakle oni pričaju potpuno jednu priču, a s druge strane... Ma ja vam pričam egzaktne, ja vam Jovana pričam egzaktne podatke. Pustite prazne priče. Što, zašto svaki put kad odem u skupštinu pričaju kako će da me rasture, kako će ne znam šta da urade, odem u skupštinu, onda Boga mole da ne dođem naredna tri meseca. Bro, postavljeno jedno pitanjika. A što jedni pričaju jedno, a drugi pričaju drugo? Kao nas je juče probudila iz Disneylanda. E, a što jedni ovako, a drugi? A što se svi lepo ne složite i igrate se, ne znam čega, škole, masne forte, šta li je, nemam pojma. Znači, kako možete se ne složiti? Pa mislim, zbog toga što je gospodice, gospođo Jovana, možda zbog toga što je politika, borba između ostalog i za vlast, pa se onako, onako lože među sobom, eto tako, pa sad vi ako se čudite ako vam to je toliko neprijatno, možda najbolje se ne bavite političkim novinarstvom. To bi onako moj stomi savjet bio. Ali, znači idemo na ovoga koji, kaže, ode u skupštinu, pa mole Boga da tri mjeseca sledeće nađe. Nije tačno. Možda ova sadašnja opozicija. Dok je imao pravu opoziciju, na primer Marka Jakšića, sa Kosova i Metohije. Jakšića je izbacivao iz skupštine, nije znao reč da mu odgovori. Kad ga je Jakšić napadao za briselski sporazum. Nego je naređivao Nebojši Stefanoviću, koji je tada bio predsednik skupštine, da udalji Jakšića iz sale, da mu izrekne nekakve opomene, ono, pa na kraju kaznena mera udaljavanja iz sale. To je radio kad je bio suočen sa pravim, suštinskim kritikama. Čisto da podsjetimo, da nije on nikakav supermen, koji kao, i celu skupštinu plaši. Ali, pazite sad, ovo što sledi, biser nad biserima. Slušajte, molim vas, ovo treba da uđe u špice. Ja vam govorim precizno, dakle, nema tu laži prevare. On govori precizno i nema laži prevare. Evo, još jednom da čujemo. Ja vam govorim precizno, dakle, nema tu laži prevare. Ne, jednog dana kad budem imao špicu propisnu za emisiju, sigurno ću ovo dobaciti. Znači, on kaže da nema laži i prevare. Genijalno. Stvarno. Evo ovako. Ako me računica ne vara, u ovom razgovoru, koji slušam upravo, još nijednu rečenicu nije sastavio, a da nije nešto masno slagao ili podmuklo prećutao. Jedino što je, kad je iskren, jedino što može da mu se veruje, to je kad priča o prethodnoj vlasti, a evo da čujemo sada kako pa to zvuči. Zvanični podatak 2009. godine imamo rast negativni od minus 3,6%. To nismo imali ni u vreme rata. To nismo imali, ne pamtim kad. Dakle, to je na nivou, Rusija sada ima minus 0,4% i zbog sankcija i zato što im je Brent nafta 36
sad jutros čujem i niže od toga dolara, zasnivaju sve na izvozu svojih sirovina, nafte i gasa, dakle, pod sankcijama su Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Pa to možete da razumete, to ima smisla. A zašto smo mi u onakvim uslovima imali onakav pad? Mi smo 2013. imali rast od 2,3%, ali smo imali dramatičan problem sa javnim financijama. Upravo zbog toga što smo isplaćivali penzije i plate u javnom sektoru koje mi nismo zaradili u prethodnom periodu. Zato smo morali to sve da krenemo da rešavamo. Srbija je bila pred bankrotstvom. Kažem, kao što rekao malo pre, ovo je jedino što čovjek može da mu veruje. Kad priča o prošloj vlasti, mada, uvek treba podsjećati da je njemu stranku, Srpsku naprednu stranku, napravila ta prošla vlast na kojoj on sad kuka. Znači, oni su ga iznedrili. Oni su mu zacrtali kurs koji on preuzeo. On je politika kontinuiteta. Nastavak politike Borisa Tadića. To treba imati sve vreme na umu. Da li ste li na tačka na priču o bankrotu Srbije? Apsolutno, apsolutno. To više zaboravite na to. Mi smo prošli... Znači, prekinuću ovo, pa ću pustiti za moju spočetka. Pazite, koje je to pitanje? Da li je stavljena tačka? Znači, polski večeno, Srđan Predović mu nabacuje loptu na volej. Da li je stavljena tačka? Mislim, pazite, to je legitimno pitanje. U smislu, da li ćemo opet imati problema sa finansijama i to? Ali to se tako pita, ne, onako nepristavno, kao da li ste najzastavili tačku na to? Evo, poslušamo još jedno. Da li ste li na tačka na tu priču o bankrotu Srbije? Apsolutno, apsolutno. To više zaboravite na to. Mi smo prošli već tri revizije MMF-u. Uostalom, MMF je došao u Srbiju 2011. Samo što to ljudi ne vole da se sete. Ljudi su pobegli glavom bez obzira posle 10 dana, je li tako bilo, Jovana? Posle 10 dana su pobegli glavom bez obzira kad su videli s kakvim neodgovornim tipovima imaju posla. Dobro su mi ovi neodgovorni tipovi, ali što se tiče MMF-a, samo ovo ću reći, ima ona narodna da se budala ponosi onim čega se pametna stedi, i Vučićev režim kao i Tadićev pre njega guraju se i naručuje MMF-a i još se hvale tim. Sad, koji je uspešniji u tom guranju, a ko manje uspešan, to čak i nije toliko važno. Bitno je što se i jedni i drugi trkaju, što crkoše da se dodvore MMF-u. I još se time hvale. Ali sad idemo na Vučićevu poslasticu, a to su zavere protiv njega. U ovoj sledećoj koji pisuje, čućete, narod je u zaveri protiv njega. Vi i ja, poštovani slušalci i ostatak naroda, građani Srbije, mi smo u zaveri protiv njega. Evo, slušajte. Dobro, ali želja vam je da prosečna plata u Srbiji bude koja? Da kažete ovako, 2000, uzeli smo 2017. Ja ne mogu da govorim, kod nas je to malo komplikovano, ali ja se nadam da ćemo za 2 godine moći da kažemo da je prosečna plata u Srbiji 500 evra. Dakle, tome se nadam, ali, znate, voleo bih kada bi mnogi ljudi bili pošteni i u privatnom sektoru, a i u javnom sektoru. Jer mnogi kažu da im je plata manja od onoga što im je stvarno plata. Zato što pod platom podrazumevaju samo ono što mi formalno nazivamo platom. Pa dobro, ono osnovno što primaju, da. Pa kao i na vašoj televiziji, pretpostavljam se nekad događalo, nadam se da se više ne događa, ne bih isključio tu mogućnost, da se minimalac, a ostalo se doda u kešu. Pa se onda kaže, a država onda računa da je plata vaša 25, 23 hiljade dinara, a nije vaša plata 23 hiljade dinara. Kao što se računa... Znate šta, moramo na to da vam odgovorimo. Dakle, mi za to nismo nikad čuli da se dešava na našoj televiziji. Tako da... Nisam ni ja čuo, pretpostavio sam pogrešno. A dobro, zato što ste rekli, moramo da odbranimo. Dajte RTS, šta se na RTS-u dešava? Izvinjavam se vlasniku vaše televizije. I na RTS-u vam kažu... I na RTS-u vam kažu da imaju platu 120 hiljada, otprilike platu kakvu imam ja danas. Nema niko na RTS-u platu 120 hiljada. Osnovnu, ako pričamo o osnovnu platu. Ne, ne, kažu da imaju otprilike takvu, a onda imaju nešto što je kontradikciju i na dijektu, a to je fiksna varijabila koja dođe još toliko. Dakle, i zato nikada ne možete dobijete kolika je zarada. Dakle, zarade su od 150, 160, 170, 180, pri čemu snimatelji i svi ostali ljudi i vozači imaju veoma niska primanja, suštinski. Ali mi ovaj deo ne vodimo kao plate. To nam je deo i u privatnom i u javnom sektoru. Koliko ste čuli privatnika da isplati minimalac onoliko koliko je državi, a da ostalo nešto malo doda u kešu, i to je to. Kažem ovako. Ljudi kao da namerno primaju manje plate, samo da on ne bi mogao da otera prosječnu zaradu dobićenih 500 evra. Samo da bi on ispao nesposoban, pa mi onda namerno primamo manje plate.
Ajde ovako, ajde da se manjamo za frekavanja. Ovo što Vučić priče, ne opiva ni bez razloga, pogotovo na Božić. Znači, kao da zaposleni u zemlji Srbiji dobrovoljno bili da se odrknu doprinose. Znači, kao da ne bi svaki od nas zaposlenih volao da mu cela plata legne na račun. Uostalom, šta je posao države ako ne da štiti prava zaposlenih? Isto tako, šta je posao države ako ne da i poslodavcima, preduzimačima, ulagačima olakšava poslovanje, domaćim poslodavcima, preduzimačima i ulagačima? A ne, naša država pod ovom Vučićevom i prethodnom Tadićevom vlašću pomaže samo strane ulagače. Njih dotiraju. Nas ne, naše domaće ulagače ne. I onda uzmu pa nam pričaju kako otprilike, kao eto, znači, zbog toga što ne pomažu domaću privredu. Domaći privrednici onda da bi im poslovi opstali, ne kažem da je to ne lepo i časno, ali se, neki to izlopotrebljavaju te okolnosti, ali neki samo što moraju, znači, varaju državu. Pa i svoje zaposlene. A zaposleni druge strane, zbog visoke nezaposlenosti, zbog ogromne nezaposlenosti, pristojne sve i svašta. Samo da bi imali posao. I onda još nas Vučić uzme da olajava kako smo lenji i pohlepni, jel da? Ali, samo da skrenem pažnju na nešto jako zanimljivo. Ovo što ispričao za plate na Pinku. Znači, kako je Pink kršio zakon isplaćivanjem dela zarada u gotovini. Kaže Vučić u kešu, to je inače gotovina. Znači, ako se setimo svega onoga što danas svedoče Olja Bećković, kako je Vučić ucenjivao Grka o Kirjakova zbog toga što je kršio zakon sa BDS2 i sa prvom. Znači, kada je bio vlasnik i prvi BDS2, iako po zakonu nije smeo da bude vlasnik dve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Znači, ako setimo toga što danas Olja Bećković svedoči, a što niko, pa ni Vučić nije porekao, onda nije teško da poverujemo da i Željka Mitrovića neko drži u saci. Vidite što on sve priča o Željku Mitroviću, aha, vaš vlasnik kršio zakon. To naravno ne znači da Željka Mitrovića, da me ne sveti neko poručan, da ga treba žaliti. Znači, plate na Pinku su katastrofalne male i neredovne, u većini slučajeva ne kasnicu male, nicu neredovne Predujeviću i Jovani. Ali u ogromnoj većini slučajeva tamo su plate i male i neredovne, a Željko Mitrović sigurno ne spada u one koji moraju da krpe kraj s krajem kako bi im posao opstao. Znači, on ako vara državu i zaposlene tako što ne plaća pri nadležnosti, to je težak zločin. On, onoliko bogat, onoliko se okoristio državu i društvo. Ali idemo dalje. Slušajte sada šta priča vrli premijer o... Slušajte kako nas opisuje. U Poljskoj, u zemljama Evropske unije, ja govorim samo o našoj prirodi, Srđane, zato pričam, 21 čovjek je umro od hladnoće. Zamislite da se to desilo u Srbiji. Pa da bi se samo i u Austriji. I u Austriji, i u Nemačkoj, i na svakom drugom mestu. A ovde bi naravno za sve bila kriva vlast. Sad sam gledao najsmešnije priloge, da li na vašoj televiziji ili negde, kaže, počišćeni su putevi, ali je sad sneg na trotoarima. Jeste, to je bilo u našem programu. Jel tako? E, baš mi je drago da nas gledate. Pa zamislite, sad smo mi krivi zato što ima sneg na trotoaru, što ne nije očistio ispred svoje kuće. Očistili smo puteve, ali dođe da mu počistiš ispred kuće. Nije bila priča o trotoaru, nego je bila priča kako ide onaj kamion što čisti, kako gura ovako sa strane. Pa sad treba da nađemo posebnu grtalicu, jeli da mu očisti i to. Pošto je teško domaćinu oko kola da očisti, jel to? U pravu ste. Ali to smo mi. To je... Pa znate šta, onako pričaju za Pink da vas stalno podržava, morali smo neku kritiku da napravimo. Pa ne biste sad da zamerite na to jednoj sitnoj kritiku. Mala kritika. Ja nisam vama zamerio i ne zameram. Pazite, to smo mi, kažem. To smo mi. Koji to mi? Odakle mu pravo da priču u našem, još na Božić. Dođe gostuje na nacionalnoj televiziji, pa se ujutru, pa se raspravlja s nama, prepire s nama, vređa nas. To smo mi. To smo mi. Odakle mu pravo? Evo što kaže jedan slušalac, moj imenjak, što javlja, najveći grijeh je njegov, zapravo što uopšte na Božić dolazi još u takvom raspoloženju da nam se obraća. Ali gledajte što sad sledi. Slušajte ovo. Ta vrsta kritike je mnogo teža nego ona neozbiljna u kojoj vas neko neargumentovano teškim rečima napada. I mnogo je teža na nju da odgovorite. Lako je meni da kažem
kada, ne znam, šef opozicije, ali neću da govorim mnogo, kaže da sam u Dubaju, a ja sedim u Beogradu i to u vladi sedim. Ne negde drugo, nego u vladi sedim. Dakle, lako mi je da odgovorim da je to neistina. I nijednu više reč, neću reći danas je Božić. Ali je teško da odgovorite na ono za što se borite, to je da menjate navike. A teško mi je da stanem u odbranu ljudi koje napadaju, vama je neprijatno kada napadnu vašeg vlasnika ili nekoga koji kaže, pa da, ja taj deo politike hoću da podržim, ne nekog drugog. Znaš, ima pravo kao što ima pravo i da kritikuje što mnogi drugi rade. Dakle, suština u tome je da danas u našoj zemlji svako treba da bude prokazan i napadnut ko će da kaže nešto, pa čekajte, možda ovaj čovjek govori istinu. Možda da nas boli to što ponekad kaže, ali možda je to istina i možda su nama stvarno teške mere samo donose rezultat, što se pokazuje kao istinito. I zato svakoga koga dovedete u studio, ko kaže bilo šta pozitivno o meni, o vladi Srbije, bit će na najstrašniji način napadan. A posebno ako iz njihovog miljeja. Bio zvao se on Nebojša Krstić, Pera Luković, bilo ko drugi. Drvlje i kamenje po tim ljudima, jer ne smete da kažete ništa pozitivno o njima. Evo, čuli ste i sami. Kaže, prvo, kaže, nije bio u Dubaju, nego je sedeo u vladi. Dakle, on ostaje pri onoj svojoj tvrdnji. Da je već 1. januara u 7 ujutru išao na posao. Pazite, ostaje pri svojoj tvrdnji. Znači, evo, ja ga ponovo pitam. Šta je radio 1. januara u 7 ujutru? Koji je to posao premijer na države mogao da završi, čak i da započne 1. januara u 7 ujutru? Onda idemo dalje. Kaže, ništa više neće reći o vođi opozicije, zato što je Božić. Ali to što je Božić, ni malo mu ne smeta da nas vređa i ponižava i da nam pridikuje. Da nam pridikuje kao da smo đaci prvaci, a on razredni starešina. Mada, ni za tog vođu opozicije nije održao reči, čućete kasnije. Ali najvažnije po meni ovo što je na kraju nabrojao, kao svoje podržavaoce, Nebojšu Krstića i Petra Lukovića, pardon, on ga zove Pera Luković. Ako su mu to oslonci, Nebojša Krstić i ono, apatrid, čovjek koji nema ni trunku jedno osjećanja pripadnosti srpskom narodu, i Petar Luković koji je ustaša čovjek, srbomrzac, ako su mu to oslonci, onda je sve jasno. Ali idemo dalje. Pošlite sada. Oni prodali sve firme i fabrike, kažu, pa niste još rešili Železaru. Pa nismo, što da nam niste ostavili radnike zaposlene u Železari. Ostavili ste nam nula ljudi zaposlenih u Železari. To se ljudi čitaju u novinama. Štampa je postala jedna vrsta političkog reality programa. Ja to i ne čitam, pravo da vam kažem. Stvarno ne čitam i ne gubim mnogo vremena. Čitam, dnevno potrošim 10 minuta na čitanje Štampa. Ali nema pozitivnih vesti uopšte? Nema, zato što to ljude ne interesuje. Mi smo napravili autoput. Autoputeva više nego ikada. Nijedne novine ništa nisu htjela tome. Doćemo i do toga. Ali o vama pišu da ste navodno reketirali ljude u nekakvom podrumu. O svim vašim ministrima su veoma loši. Ja sam poznat, ne, nisam ja njega reketirao, nego on mene valjda reketirao za 120 maraka. Ja sam valjda njemu davao 120 maraka ili on meni. O svim vašim ministrima imate negativnu... Evra, izvinjamo. O svim vašim ministrima imate negativnu priču. O najperspektivnoj aviokompaniji... Pre svega o najboljim ministrima i meni najlojalnijim ministrima. O njima imate negativnu priču, o nekim drugima uglavnom će da ću... Šta je sa direktorima? Šta je sa Air Srbijom, koja je najperspektivnija? Šta je sa kontrolom letenja, koja je najbolja u Evropi? Šta je sa EPS-om, koji nije povećao cenu struje? Šta je sa putevima Srbije? EPS je minimalno povećao cenu struje, a tome smo imali temu jednogodišnju. Zastrašujući primjer. Ulagivanja sagovorniku, to jest premijeru. Znači, ovo, Srđan Predević, kako mu se ulaguje do dvora, kako mu nabacuje na vole, to je toliko ponizno. Pa ste da je sam Vučić bio prinuđen da ispravlja Predević. Ovaj se toliko zanio tvrdi, kaže, cena struje nije porasla. Ovaj mora da ga posjeća da jeste. Nevjerovatno. I onda sad, pa ste, šta kaže, slušajte sad ovaj detalj. Da li se kroz kritiku tih ministara, odnosno direktora, kritikujete vi lično? Tako je. Dakle, šta je suština? Šta je suština? Tako je. Tako je. Kaže se, šta je suština? Nevjerovatno. Znači, šta njemu sve padne na pamet? Poslušajte šta je suština. Dakle, šta je suština? Suština je da se sve personalizuje, jer je sad svima jasno o Srbiji idu bolji dani. Sad kao, eto, sad mu smeta personalizacija. Ko je odgovoran za tu personalizaciju? Pa njegovi kadrovi. Njegovi ministri, Vulin, Nebojša Stefanović, Nikola Selaković. Ne vade ga iz usta, hvale ga, hvale, Zoran Babić, da ne pričam.
Ali evo sad, kada on sam uskoči sebi u usta, malo prekuka na personalizaciju, slušajte sad ovo. Dakle, čini mi se da je možda i trebalo tako da počnemo ovaj razgovor. Da možete nešto da promenite, da sad birate vladu. Da li biste istu vladu napravili kao neko ko je na čelu te vlade? Pa jedan deo ministara bi svakako tu ostao, jedan deo ne bi, ali to je potpuno normalno. To je kao da pitate trenera u futbolskom timu da li bi ostavio istih 11. Pa ostavio bi kostur tima, da, ali neki bi promenio, što je potpuno logično, nikada ne možete. I uvek je potrebno Coca-Cola u Atlanti, svake godine menja 15% zaposlenih. Uvek traže novu krv, uvek traže svežu krv, traže novu energiju. Ali to je, čini mi se, nekako i sistem kojim se vi vodite. Tako je. Stalno pritisak, držite pod tom tenzijom da su zamenljivi, da može znate, neko drugi da dođe kada na njihovo mesto. Kaže, ja jer oni bolje rade tako? Naravno da bolje rade. Pazite, naravno bolje rade. Ja držim pritisak, naravno da bolje rade. I onda ga se ljuti što kaže personalizacija. Pa ste sad ovo sledeći. Pogledajte, slušajte sad ovaj sledeći insert. Ja vas pitam kako je moguće smo u jednoj godini u 2015. uradili više autoputa nego u prethodnih 10 godina. Pa kako je to moguće? Pa moguće je zato što smo vršili pritisak. Zato što smo radili, zato što smo plaćali, obezbedili novac. Ko, vi vršite pritisak na Zorana Mihajlović, pa Zorana Mihajlović ja vršim pritisak na direktore? Ja vršim pritisak u celom lancu lično. Eto, ja da vam kažem. Zovem ih sve, imamo ljude u delivery unitu koji su svaki dan na terenu, zovem direktora puteva, zovem direktora koridora, zovem Zoranu, zovem državne sekretare, zovem tamo šefove gradilišta. Vi ih zovete i šta pa meni su ljudi sa gradilišta obavestili, šefe, mi smo ranije završili ovaj put Crvena reka, Stanečenje Čiflik, dakle, od Niša ka Pirotu. Oni su me zvali, vidite sa direktorom i sa ministrom, možemo da otvoramo i signalizaciju i sve završavamo, nikakav problem nemamo. Oni su bili srećni da me obaveste, zato što znaju da sam ja radostan i da živim za to. Živim za to. Živim za to. Ja to ne krijem, ja sam srećan. Kada odem sa vlasti, kada budem išao tim putem za Grčku, Bizmark je govorio o Grdeličkoj klisuri i govorio o putevima kroz Grdelicu, ti pute, imat ćete autoput. To je urađeno u vreme kada je predsednik vlade bio neki Vučić. Znači, majstor uspeo sve da pomeša. I Tonija Blera s njegovim delivery unitima. I Bizmarka. I prethodna vlast. Čak zašao je u budućnost, u to neku daleku budućnost, kad vidi da kad on neće više biti na vlasti, pa će se ljudi sećati i kaže, je nekog Vučića. Znači, nevjerovatan čovjek, zaista. Pa se to lično, kaže, vrši pritisak u celom lancu. Znači, pa onda ne znam šta ćemo onda delivery uniti. Kad je on najbolji mogući delivery unit. Pa dva, što se da ljuti što se sve personalizuje. Kad on lično priča, ja zovem ove, ja zovem ove, zovem Zoranu, zovem izvođača, zovem. Pa stavi sad ovo. On sam priča da je sve personalizovano. I onda se ljuti na personalizaciju. Ali pazite sad ovo, ovo je, ovo što sledi, je najbljutaviji deo razgovora. E, recite mi sad, dakle, imate generalnog direktora, direktora neke firme. Dakle, na terenu nije direktor, nego su na terenu radnici. On je tu da dobro organizuje svoj posao. Dakle, zar nije moguće da ta firma toliko, odnosno zar je moguće da je ta firma toliko dezorganizovana da mora i direktor da bude tu da bi radio? Za neke firme je moguće, ali je li organizovana ta firma u kojoj putnici čekaju 8 sati da im stigne autobus ili da voz ponovo krene? Je li organizovana? Evo da prihvatim to što vi kažete. Iako bih volao da je direktor angažovan. A dobro, reći mnogi sada, pa smenite ih već na prvoj sednici vlade. Jednostavno. Smenit ću. Koliko će biti takvih? Lako, jedan po jedan. Koliko će biti takvih? Dakle, ako stavimo na tas te vage, jedan po jedan. Podacima. Jedan po jedan. Prema mojim podacima uvijek ih je više za smenu nego prema podacima drugih ministara, tako da moram da se konsultujem i sa drugim ministrom. Zašto ih sve ne smenite? I tako u jednom danu... Zato što i oni drugi koji će da dođe neće da bude mnogo bolji. A zašto je to tako? Eto, zato je to objasnite tako. Nam kako pa zato što kod nas ljudi žive za tašnu mašnu sekretaricu i pa za vozilo. Pa nađite nekoga ko ne živi ja za tašnu mašnu Ninu, sekretaricu. Pa nađite mi vi. Nađite mi vi. Pa ne, ja ću onda da budem predsjednik vlade. Koliko sam puta dolazio, pa pustite to, koliko sam puta dolazio u vaš studio, pa me pita neko ko ima Rolex od 10.000 evra i tašnu od 5.000 evra, pa me pita kad će da živi bolje. I ja gledam i ne verujem šta me pita. I u nekom drugom studiju, pa mi pričao sirotinja, sirotinju nisu nikada ni videli. E tako slušam i od njih o tome šta su sve postigli, a ne mogu da se izbace iz tog Tinu Ninu. Nikada ali nije to tema, da. A nije to tema. Pazite, znači, ja predlažem ovako, nema više Vučiću pederu, nego Vučiću Tinu Ninu. Gleda on to lepo, sam tako zove. Znači, sve to što priča drugima, samo gdje što te zaključke primjeri na sebe, sve to što je zapazio kod drugih da primeti na sebe,
Znači, kao što se na besparicu žale, protiv besparice žale oni koji, kako i on sam kaže, nisu ni videli sirotinju, tako se protiv nekakvog nerada. Najviši bunion koji nikad ništa nije niti radio, niti uradio. Pa ste još šta priča sve o Srbiji. Nema, kaže, dobri ljudi, slušaj to. Pa ne možete da nađete mnogo vrednih ljudi, to je problem Srbije koji niko neće da vam kaže pošteno. Zar nemamo te stručnjake koji su studirali u inostranstvu, mlade ljude, vredne ljude koji žele da se vrate? Trudimo se da nađemo sve najbolje i nemamo dovoljno dobrih ljudi. I to je najveći problem Srbije. I to će svaki čovjek da vam kaže i iz privatnog sektora i u javnom sektoru. Da li možemo da ih platimo? Pazite, šta vam priča o nama za Božić? Za Božić, pazite. Evo, slušajte dalje. Privodim emisiju kraju, pa zato skraćujem, čak inače ovde još bilo još uvrede u ovim njegovim istražcima. Slušajte samo ovo. Po istraživanjima koje čitamo, imate 52% podršku u narodu. Nije li ja to... Ne mislim da je to? Ja ne mislim da je to tako. Ja mislim da ima nešto drugo. Pa i da je manje je opet mnogo. Ja mislim da... Pa ne znam šta je mnogo, ne znam šta je malo. Valjda svako dobije od naroda ono što zasluži. Ali ono što mislim da je važno da se kaže, to je da... Ne radite vi ni za izbore, ni za istraživanje. I mislim da ljudi na kraju krajeva znaju, iako se ljute, iako me mnogi ne vole, neki nažalost i mrze bez razloga, upravo zato što govorim istinu. Zato što ja, za razliku od ostalih, se ne ulizujem ljudima da govorim, da kažem da imamo mnogo genija. Nemamo ih. Nemamo ih, nažalost. Nemamo ni mnogo ljudi koji su navikli da rade marljivo, a... To je nešto što, kako bih vam rekao, i od Cicerona do Benjamina Franklina svi su govorili o marljivosti kao nečemu što je najvažnije. Nemamo ih, imamo ih sve više. I to je promena. Ja to vidim. Navike se menjaju. Mi moramo da učimo da radimo više. Zato ja stalno o tome govorim. Ja ne umem lepe čestitke da izgovaram. Ja ni za Novu godinu, ni za Božić nisam sve za svoj. Ali recite sad, evo, već na kraju ovog razgovora, već na kraju da svodimo. Dakle, kako nas 2016. očekuje... Ova, teška je dobra godina. Izborna godina? Pa kako to može? Može, teška je dobra. Pa zato što, valjda kad čovjek teško radi, onda je to dobra godina. Onda je čovjek zadovoljan. Znate, osnivač kalvinizma, njegova želja je bila, čuveni Kalvin, on je želeo da umre za mašinom. I umro je za mašinom. Najsrećniji je umro. Zato su Švajcarci toliko ispred nas. Zato su Švajcarci toliko ispred nas. Znači, pazite što vam priča. Evo ovako, šta ja mogu da zaključim? Pošto se on ugleda na Kalvina, koji umre na svom radnom mjestu. Umre za mašinu. Pretpostavljam da bi je Vučić najviše od umre na premijerskom položaju. I na svom radnom mjestu. Jedinom svom radnom mjestu. On drugo radno mjesto u životu nije imao. Pa nek me shvati ko kako hoće. Ostalo još nekoliko inserata koje ću pustiti u sljedećoj emisiji. U ponedjeljak se ponovo čujemo u 9.30. Moram da završavam ovu, jer sledi dalje program. O Vučiću može da se ovde pušta danima i danima. Kažem, još nekoliko visera koje vredi da poslušamo, ostavio sam za ponedeljak. Sada slede vesti, ili tako? Pa, ne, nema vesti, izvinjam se. Sledi odmah Milan Milenković sa nastavkom programa. Ja vas pozdravljam, dragi slušalci. Bilo je, evo, dok je emisija tekla, neki su od vas me molili da više ne puštam Vučića. Da vam kažem, razumijem ja vašu muku, nije lako ovo slušati, ali mislim da je moja dužnost kao novinar i kao neko ko prati medije da puštam sve ovo. Čisto da ne prođe neodgovoreno, mislim da moramo svi da budemo svesni ko vlada ovom zemljom Srbijom. Ako ne smo svesni ko vlada i kako vlada i kojim metodima se služi, mislim da nećemo moći ni da promenimo nešto. Da promenimo nešto na bolje. Hvala na pažnji, poštovani slušatelji. Ovo je bila emisija Kontraspin, odnosno Partija za majavanje, prva posle praznična. Mislim da ste osetili, što kažu, odmah promenu atmosfere. Vedran Grbin vas je dočekao za mix pultom, a moja malenkost Miodrag Zarković za mikrofonom. Sledi nastavak programa Milan Milenković sa uključenjem iz Podgorice. Ovo je bio Kontraspin, odnosno Partija za majavanje. Čujemo se ponovo u 9.30 u ponedeljak. Doviđenje, prijatno.